Andraš Keseg ili Čika Bandika, kako ga zovu građani Čoke, ima mali lokal u kući gde nas ljubazno dočekuje. On sa lakoćom nosi svojih 94. Dobronamernost i optimizam zrače iz njegovog bistrog pogleda. Nakon osnovne škole, kao odličan učenik, dobio je opštinsku stipendiju da se školuje za obućara u Novom Sadu. 50. godina osvojio je nagradu na Zagrebačkom velesajmu za svoj rad. 60. je kupio mašinu koja je u to vreme bila poslednja reč tehnike. Nju i danas koristi. Sa nama je podelio recept za dugovečnost kao i za uspešno poslovanje. Ja sam taj čovek koji ne pije. Mislim, nisam pio uopšte ništa alkohol. Kafu ne pušim i ne pušim. Redovno spavam, ustanem, doručkujem. Mene život, što kaže Srbin, čuva i zdravlje kad si mladost, kad dođe za starost. Kod mene u radnju ne pije i ne puši, bio ispisano, ne pletkarimo, nema to da kazao ovaj, a ovaj drugi će, kod mene to nema. Čika Bandika priča o porodici dok nam pokazuje lepo uređeno dvorište sa drvećem starim nekoliko decenija i stotinu ruža koje lično neguje. Oni supruga imaju kćerku, dvoje unuka i troje pravnuka. Daje nam poklone uz osmeh. Malo milošte, slatkiše i kafu. Odlazimo iz Čoke pod utiskom i punog srca.